čuvajte dušu. Razgovori sa starcem Pajsijem Svetogorcem o spasenju u savremenom svetu. Starac Pajsije Svetogorac. Vežbanje u vrlini unutar porodice. Starče, kako otac porodice može da se vežba, podvizava u vrlini? Bog za to pruža prilike, ali mnogi, iako od Boga traže da im pruži priliku kako bi se vežbali, podvizavali u vrlini, ropću kada naiđu na neku teškoću. Ponekad, na primjer, dobri Bog od svoje beskrajne ljubavi da bi se muž ogledao u smirenju i trpljenju, oduzima blagodat svoju od žene i ona počinje da biva sebična i gruba prema njemu. Onda muž treba da se raduje i blagodari Bogu zbog prilike koju mu pruža da dospe do svetosti, a ne da gunđa. Ili majka traži od Boga da joj podari trpeljivosti. Dođe dete i tek što je postavila sto da ručaju, povuče stolnjak i sve padne na pod. To je kao da je dete reklo majci: mama, budi trpeljiva. I uopšte, teškoće koje danas postoje u svetu zahtevaju od svih koji žele da žive bar malo u skladu sa duhovnošću da budu na oprezu. Kao što ljudi kad, sačuvaj Bože, izbije rat, moraju da budu na oprezu, isto tako, čini mi se, moraju sada da budu oprezni svi oni koji se trude da žive duhovnim životom. Eto koliko teškoća imaju ona jadna deca koja su u crkvi. Međutim, rat koji vode protiv ružne okoline u kojoj žive pomaže im da budu na neki način budna. I vidiš, u vreme mira, kada ne postoje velike neprilike, većini ljudi popušta oprez, kako bi trebalo baš taj mir da iskoriste za duhovni napredak, da se trude da iskorene svoje mane i da odneguju vrline. U duhovnom životu mnogo pomaže molitveno tihovanje. Dobro bi bilo kada bi čovek u toku dana imao bar sat vremena za tihovanje. To mu je potrebno kako bi mogao samoga sebe da ispita, kako bi poznao svoje strasti i kako bi se borio da ih odseče, da očisti svoje srce. Bilo bi veoma dobro kada bi u kući postojala neka mirna prostorija u kojoj bi mogla da se napravi atmosfera kelije. Onda bi u njoj u tajnosti mogao da obavlja svoje duhovne dužnosti, da čita, da se moli. Kada molitvi prethodi malo čitanja duhovnih štiva i bogomislije, mnogo pomaže, jer tako se i duša zagreva i se prenosi na polje duhovnosti. Zato kad je neko mnogo rastrzan tokom dana, dobro je da ima 10 minuta za molitvu, makar 2 minuta neka čita nešto što može da ga dirne, kako bi odagnao osjećanje rastrzanosti. Zar nije, starče, pomalo teško da se sve to čini u svetu? Nije. Ima Mirjana koji žive veoma duhovno, kao da su podvižnici. Oni poste, vrše svoje pravilo, mole se uz brojanicu, prave metaniju iako imaju decu i unuke. Nedeljom odlaze u crkvu, pričešćuju se i ponovo se vraćaju u svoju keliju, baš kao pustinjaci koji nedeljom odlaze u središnji hram i posle se ponovo vraćaju u kelije svom molitvenom tihovanju. Slava Bogu, ima mnogo takvih duša u svetu. Eto, baš poznajem jednog takvog oca porodice koji se moli umno srdačnom molitvom bilo gde da se nađe i neprestano ima suze pri molitvi. Njegova molitva je postala samo delatna, a suze su mu slatke, to su suze božanske sladosti. Sećam se i jednog radnika, zvao se Janis, tamo na Svetoj gori, koji je naporno radio. Radio je za dvojicu, rekao sam mu da izgovara umnu molitvu dok radi i polako je stekao naviku, da se moli. Jednom dođe kod mene i reče mi da osjeća veliku radost kada izgovara molitvu. Osladila ti se, rekoh mu. Ubrzo sam saznao da su ga ubila dvojica pijanaca. Toliko sam se rastužio. Posle nekoliko dana neki monah je tražio neki alat, ali ga nije mogao naći jer ga je Janis negde spremio. Te noći mu se u snu javi Janis i reče mu gde je ostavio ono što je monah tražio. On je dakle dostigao do takve duhovne visine da je mogao da pomaže iz onog života. Duhovni život je tako jednostavan. Ako čovek zavoli Boga, ako pozna njegovu veliku žrtvu i njegovu dobrodeteljnost i ako se rasuđivanjem pristupi ugledanju na svetitelje, veoma brzo dostiže do svetosti. Dovoljno je da se smirava, da postane svestan svoje ništavnosti i svoje velike neblagodarnosti prema Bogu.